Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Ljubiša Risić, reditelj. Ljubiša, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da li će Handke dobiti Nobelovu nagradu ili će da mu oduzme Kristina Amanpour? Dobit će, kao što je nama oduzela budućnost. Dobit će, ja više neću ujutro rano da se dižem, da dolazim na televiziju. Konačno će dobiti, ja mogu malo da spavam ujutro. I biste vašu misiju završili, to hoćete kažete. Mogu da spavam ujutro. A Kristina Amanpour, slušaj, to ima veze, to je zanimljivo. Znaš na koji način ona povezana sa Švedskom? Kristina Amanpour koja je sada dala izjavu kao ja sam bila tamo, pa ja znam, ja sam to. Ona je bila kada je počela bombardovanje u Beogradu. I spremala se tu da igra veliku ulogu odavde, da izveštava i ne znam šta o bombardovanju. Ko i što su CNN to u Bagdadu radili u Iraku. I neko se seti i pusti glas. Kaže nekom, nekoj ambasadi negde, pusti glas kako se sprema jedna grupa da uhvati Kristina Amanpour negde, u hotelu na ulici, ne znam šta, da je namažu katranom, umotaju perijem i da je vodaju kroz Beograd. Ona brisne odma u Švedsku. To je Arkan izjavio. Ma ne, kakav Arkan. Jeste. Ma dobro, možda i Arkan, ne znam, ti znaš bolje. Da, jer je ona napravila jedan film. Ona pobegne u švedsku ambasadu i tu noć je nekim autom prebaca preko granice u Bosnu i tako smo mi ostali bez Kristina Amanpour. Tako da ona ne može da kaže, bila sam kad je bilo bombardovanje i znam ko je kriv. Da. Danas na dodeli su se skupile i žene žrtva rata. Srebrenice, silovane muslimanke, silovane Srpkinje. Evo vidimo, Handke rekao da će da primi po jednu iz svih tih organizacija koje demonstriraju i koje se tuku na ulicama. Evo, neko imaginarno društvo akademika, književnika, intelektualaca traži da se Handke do večeras oduzme Nobelova nagrada. Neće moći nikako to da se uradi. Sad korist. A opet s druge strane, Svečanu akademiju u Gračanici će održati Svečanu akademiju posvećenu Peteru Handkeu. Bojkotuju Hrvatska, Albanija, Turska, ali ove žene koje su otišle, one su otišle da pruže podršku. I pritom su rekli, ukoliko za njega ne bude dobro da budu u njegove blizine, to neće uraditi zbog hajke koja se inače vodi. Ne znam, ali ja vidim da svi ti koji pričaju o Handkeu, protiv Handkea, koji traže da mu se uzmu nagrade i ovi koji ga Bog zna kako podržavaju, mogli li malo početi čitaju čoveka? Evo, Handke je rekao, Srbi me mnogo vole, ali me niko ne čita. Pa i ovi ga ne čitaju isto. I ovi koji su protiv njega. Ma naravno, to nema veze uopšte sa njim nikakve. Tela ta priča je ista politička priča koja se ponovo obnavlja, vrti i ostalo. On je jedan fantastičan pisac, jedan osjetljiv, divan čovek. Mislim, on je napisao, mislim, nevjerovatnu literaturu. To je sad konačno iskorišćeno da se vrati reputacija Nobelove nagrade. Eto, to je cela priča sa Handkeom. Niti oni, Bog zna kako vole Handkea tamo u Švedskoj, nego oni jednostavno, ta Nobelova nagrada se urušila posljednjih godina. To je katastrofa. Nije prošle godine ni dodeljena. Pa nisu, je bio skandal. Jer bile su korupcija, nameštanje, prodaja. Ne to, nego tamo dve članice tog najužeg komiteta koji dodeljuje nagrade, muž od jedne, je išao i pričao okolo ko će dobiti nagradu, pošto imao informaciju iznutra. A ova druga, koja je sekretar tog Nobelovog komiteta, koja je dodeljuje direktnu nagradu, ona je to znala, a nije reagovala. I onda su obe podnele ostavku. Onda su se naljutili ovi drugi iz tog komiteta, jer zbog tog skandala, a ovaj muž od ove imao neke seksualne probleme. Da, i prošle godine nije ni dodeljeno. I onda zato su htjeli dodeljeno. Nobelova nagrada Handkeu je rehabilitacija Nobelove. Da, samo to mi služi. Pre 20 godina trebalo je da dobije Handke i naši su Viltru Jelinek i ona je sama rekla da je dobila Nobelovu nagradu, da je ne bi dobio Handke. I konačno, evo sad je ona rekla da je pravda zadovoljena. Da je 10 puta zadužio nagradu, to svako zna. Nije to što je sporno. Naravno da sa tim nemaju nikakve veze ni žene Srebrenice i Žepe, da nema veze ni Kristina Amanpour, ni CNN, a nemaju i mnogi naši odavde koji se sada, Bog zna kako u to uplicuju. Kad koji kažu da su oni Handke, da su oni napisali te komade koje nisu čitali. Jeste, mi smo zapravo prosto, kako da kažem, mislim, ovo je prilika da stvarno oštampamo
Handkeova dela, da stvarno pozorišta počnu tu fantastičnu dramsku literaturu da igraju. To je jedan dobar trenutak. U kafe GTU nigde ne može nego da se vide Handkeovi komadi. Ti si to pre 20 godina imao Handke festival. Pa da, mi smo 5 komada njegovih napravili, njegova najznačajnija dramska dela, prozna dela, mislim, tu najverovatnu priču, užas praznine, kad je se njegova majka izvršila samoubistvo, onda je on išao da sahrani majku i tu je napisao tu najverovatnu knjigu, knjižicu stvari, fantastično potpuno, užas praznine. Pa smo igrali Kaspara Hauzera, to je najvažniji komad napisan u Evropi u 20. veku. Šta god ko pričao... Po kome je Werner Herzog napravio film Tajna kralja, koji je bio na festu i taj film je označio početak novog nemačkog filma, koji je rodio i Wendersa i Fassbindera i Herzoga i Schwendorfa, svi oni. Pa da, pa on je užasno značajan za uopšte... Čitavu evropsku kulturu. Ali pre svega za nemačku kulturu. Taj veliki preokret u nemačke kulture koji se počeo dešava 60. godine, 70. godine, kada je Nemačka ne samo ekonomski, nego je počela i kulturno da nije samo privredno čudo, nego i literatura i film. Jeste, on je austrijski pisac, to je najvažniji pisac nemačkog govornog područja. Kad je Günter Grass dobio Nobelovu nagradu, on je već tada, Handke, već tada trebalo dobio Nobelovu nagradu. On je užasno plodan pisac, on je napisao 80, 100, 150 knjiga, mislim, to je nevjerovatno, taj njegov izdavač Zuškamp, oni su dali odmah saopštenje, rekli su kako se to budalaštili, znate li vi ko je taj pisac uopšte, odakle vam ideja uopšte da se bavite glupostima. A evo, vidimo i Werner Herzog i svi drugi su dali izjave, Wenders, u njegovu zaštitu, da znate li vi ko je? Ne znaju, očigledno ne znaju. To je, mislim, ovako za dnevnu politiku. Mi mislimo da je to samo kod nas. A to se dešava i u velikim zemljama. Prvo, u Austriji je vladala euforija zbog Nobelove nagrade Handkeu. Onda su rekli, on ima i jugoslovenski pasoš, ima da mu uzmemo Nobel i pasoš i... On je rekao da će da skloni Nobelovu nagradu, da će da je nosi u Srbiji. Znaš ti kad se posljednji put govorilo o uzimanju državljanstva povodom Nobelove nagrade? Pasternak. Pasternak, doktor Živago. Kad je dobio Pasternak, veliki sovjetski, ruski pisac, kad je dobio Nobelovu nagradu, počeli su skandali oko državljanstva, proterivanja, ne dali, ne znam šta mislim. Pa svi su oni bili na ivici, mislim. Te političke gluposti kad se mešaju u literaturu i književnost, mislim, završavaju se tako. Šta može jadna država da radi da uzme državljanstvo? Mi smo govorili to, eto, sovjetsko doba, komunisti zli. To ste vi govorili. Dobro, ti si komunistička banda bio. To ste vi govorili. Ja sam crvena banda. Meni je to bilo jasno uvijek da je to staljinizam, a ne komunizam. Ali dobro, to je druga priča. Ali jednostavno, ovo što se danas na Zapadu događa... Je to demokratija. Pa to je takozvana politička korektnost, a to smo mi zvali u ono vreme... Moralno-politička podobnost. Moralno-politička podobnost i partijnost. Znači, moraš da budeš, ako si umetnik, moraš da budeš partijan. Znači, moraš da budeš u skladu sa politikom partije. Evo, i kod nas je pokazao onaj ko je bio moralno-politički podoban po tim komunističkim uzusima, taj je bio politički korektan po američkom šnitu. Isti ljudi su bili uvek politički podobni. A ti ja smo uvijek bila i sumnjiva lica. Pa slušaj. Tebi je zabranjeno bilo 400 km levo desno od Beograda da radi. Jeste, ali jeste. A znaš zašto je to? Zato što mi smo znali Ameriku. Znali smo i ovu drugu stranu. I gledali smo ovu našu stranu. Gledali smo nekako da prođemo u tu scilu i haribdu, da se provučemo. Pa opet je takva ista situacija. Opet su Amerikanci tamo, Rusi ovamo. Ali oni koji tebe napadaju za jugu, za nešto, oni ne znaju da si ti u Americi izabran za najboljeg režisera na svetu. Da si u Nemačkoj izabran. Prestani mene da ogovaraš o Handke u pričama. Čovječe, danas dobija, danas je crveno slovo u kalendaru. Peter Handke dobija Nobelovu nagradu. I da li mislite će ta Nobelova nagrada, ako ubaciti publiku, u gledališta da isprede sve, kako mislim? Evo, nama
gomila publike, velika, divna, divna, mlada publika. Da li dolaze oni da vide? Svi dolaze. Da vide. Da pogledaju. Evo, igrali smo Handke, a sad posljednjih 7-8 dana. Čekaj, igrate svako veče Handke? Ne, svako veče. Igramo 4 puta ovog meseca. Dobro. Nemamo mi para da igramo svako veče. Nismo mi na budžetu. Nismo jedno malo pozorište koje, kad ima malo para, možda plati glumce. Ko nije čitao Handke, a može da dođe u KPGZ da vidi predstave. Pa i dolaze ljudi da vide Handkea i dolaze nove generacije. Gde se svi oni mogu informisati kada su predstave? Na sajtu? Pa znaju. Čekaj, jedno vreme je bilo... Imali smo problem. Problem smo imali. Zašto? Politika iz nekog razloga objavila da imamo u 12 sati u podne predstavu. Došli ljudi ko javili rezervacije. Kaže, hoćemo Handke u podne. Neka greška, rekao, neko tamo zabrljao i objave u politici. Dobro, politika, inače, za razliku od drugih novina, nije ni objavila uopšte da mi igramo, niti bilo šta oko toga. Još smo i uredno smo ih obavestili. A politika, valjda, isto, nemačke novine, još uvijek nisu. Nisu, sad su... Ne zna se čije. Ne zna se, ti si bolje obavešten. Ne zna se čije. Ali nešto oni imaju protiv, izgleda Handke isto. Znaš, kao nešto objavljeno. Da, jedno vreme su zabranjivali u pozorišnom programu da se uopšte registruje KPGT. Jedno vreme. Dobro. Sve je prošlo. Opet i mene ugovaraš. Pusti to, čovječe, sad pričamo o Handke. Čovjek će večeras da održi inauguracioni govor. To će da prenosi čitav svet. Jedino neće prenositi... Njegov počasni gost će biti Emir Kusturica. A to ne znam. Evo, to piše na naše novine, kaže da on će biti njegov počasni gost na današnjoj ceremoniji. To je isto. Jesa, ali vidimo koje zemlje neće da prenose. Neće da prenosi. Hrvatska, Albanija, Turska. Hrvatska, Albanija, Turska, Severna Makedonija, ma šta to bilo? Pa to su ove, to je valjda to Osmansko carstvo, ne znam. Čekaj, evo Turska, Erdogan je rekao da i on neće. Pa neće, on je valjda solidaran sa ovim ženama Srebrenice, ne znam šta. Da, i sa Kristijanom Amanpour. Aj, Kristijan Amanpour. Čekaj. Boga mi, ako ga CNN... Čekaj, pa dobro, ali oni su protiv Trumpa i protiv Handke. Jel ti znaš da je bila u Rimu konferencija mediteranska? Veoma važna konferencija. Evo, Dragan Bišćani se vratio. Jeste, Dragan se i priča mi. Dragan kaže, Lavrov je se digao tamo i direktno rekao, mi smo pomogli Erdoganu kad su pokušali državni udar protiv njega. I spasli su ga. Pazi. Kad je trebao da bude likvidio. Ozbiljna stvar, više se ništa to ne krije. Jednostavno, direktno su Amerikanci hteli da mu dođu u glave. I organizovali mu sve i napravili ovi s druge strane. Uprkos Kristijana Amanpour, koja nije bila tamo do duše, pa ne zna ko je kriv. Ali, eto, vidiš, to su sve stvari se zapetljale. Tako da nije to sve kako izgleda. Ljubiša, hvala vam puno. Dakle, mi sada možemo... Znači, budimo sigurni, doći će Handke i primiti Nobelovu nagradu. Dobro, već naredno igranje je delo Nobelovca. Da, već mi igramo. Već piše Nobel. 15. Pa recite što krijete. Pa nećemo mi da reklamiramo. Pa hoćemo da reklamiramo. Nećemo, mi o Handkeu pričamo. Ma Handkea reklamiramo. To je njegova predstava. Dakle, 15. danas je 10. i 15. Ako nema gde da sakrije Nobelovu nagradu, neke donese u Beograd. Donese on. Nisam ti donao fotografiju. Imao ga u Handkeu dugačkim gaćama, kako kod nas u Šećerani. Ovo se kupa u jezeru ispred jednog leta davno, pred 20 godina. Dobro, drugi put ću vam doneti fotografiju. Evo, da rešimo misteriju zašto je Handke uzeo jugoslovensko državljanstvo, da bi mu hoteli u Srbiji bili jeftini. Mora da tračari. Ma čoveč uzeo je pasoš da simbolički pokaže koja je zemlja njemu važna. Jugoslavija, to je ono što... Hvala, Ljubiša, hvala najlepše. Hvala puno. Idemo na pauzicu pa se vraćamo.